Poslije se ne biti hladan, pa samo da se. Kako se kaže Manika? Nula? Nula. Kako ja ne mogu nabodam to, ne možeš koji kako meni teško da drugi akciju. Kad imaš A. A kaže meni Nikolina, imala prvo sa Laurom iz Kremenina, pa sa ovim Bačita pole, pa sa toga, kaže, a mrzi se za stolom, ali ovako su to dobre. Da, kaže ona meni. A u Bog tek, pa koliko ih ima, dobila sam mađarski akcija, koliko sam Nikola. Pa da, znaš šta došli kući kad će platiti? Još to ne zna. Bazmek, ono nema pojma, bazmek, tata bazmek. A Nina bolje govori engleski nego srpski, ali ne pretebe. Bolje govori engleski nego srpski, zato što ona ne gleda nijedan film, nijednu seriju, ništa ne gleda srpski, gleda samo engleski. Ja kažem, šta je bilo, ja kažem, moraš naučiti na matičnom da brojiš, majko. Zašto je odgovorio? Da psuje? Da broji. Evo, ja sam rekao znao puno reći na matičnom, nisam znao nisam mogu da rečenicu ja da pravim. Ali život je lepo kog znaš, razumio sam reč. Taj teretski jezik je lako. Ima ga. Kažem ja, a sad idemo mi za temelj. Zađemo se, ajde naučim nešto malično, kaže šta. Znaš, rekao, šta sam, evo kako kažeš, zdravo, kao. Lako? Zdravo, čao, da. Sija. Kažeš, kako kažeš čekaj, znaš, Marija, kako kažeš hvala, pusinom, znaš, tako, da mi naučuju neke, desetak reći dok smo mi došli, znaš. I sad, ide Nikolina odmah da se hvali, kroz ove, kako da, neke reći na mađarsku. A dođe, kad se klasi za škole, Počeš i da se ništa ne glasi. Imaš neko oči. Imam. Znači, možda nešto je razumeo, ali baš da kaže Ja sam čuo to, iz pitanje je bilo. Najteži jezik u svijetu. Najteži jezik. Kako na kvizu je bilo? Ne znam, ono drugi je mandarinski, ne kineski mandarinski, mislim šveđanski. A ne, arapski jako. I da je arapski cijeli. I ovi, recimo, arapski jako lako uči drugi jezik. Zato što je toliko odvratno težak da se dugo je Allah. Šta mi nije prijavljeno? Protiv? Meni kiške. Dva, jedan za? Morića. Uje. Mislim, bravo da čuvanicu. Ti si carinački. Evo čvoki. Svaka tebi. Evo tebi čvorića pa se vidi. 0-0 čvoki. Idemo možda reći. Gdje idemo? Evo vam da se snimamo malo. Jeftenić. A kurac, nas niko neće snimati. Orsagaj. jel treba? Ja bi plasmana. Ne, ja kako da znam. Mogu da svi izgubim. Bravo, tebe.
Kameru? Stiže. Stiže. Koliko gleda rezultat? 1-0. 1-0 u setovima? Igrite. Biće nama. Ali sigurno ima 5 treninga nedelje. 5 treninga nedelje, a kad ima turnir, ima i turnir. Svaki čas. Što ste ovo toliko... Mene mi turnir košta 400 € na sada mjesto. Mene mi turnir košta 400 € na mjesto. Pa, može, ja sam... Pored toga još. A to tek početak? Jako dobro. Mislim da što nije baš na to dobro. To se ne može reći kod zove, znači jedna povreda promeni sve. Ne ideš, ne radiš. Da. Šta, kod vas je 1-1. Mislim, specijal. Izlaziš na ulicu, to te pregazi. Ja se borim da bude